E pa evo nas u Baštici. Ovo sam teo da vam pokažem. Ovo je ovde paradajz. I ubedljivo najbolji. Najukusniji. Ludilo mozga. Ovo je sledeće godine sadim što više. Ovo mi se, znači toko mi se svidao. Vidite koliki su to primjerci. Još uvek radnje. Pogledajte koliko je meni zelen paradajz 20. augusta. Svima je pogorao. Ovo je neverovatno. Sad sam prilično siguran da je ovo što vidite, ovo je ništa, ovo je pravi paradajz. Njega tu nešto napadne, on se odbrani, stavi tu koru i više dalje neće moći, što kažu. Pogledajte lubenicu. Mala je, ali nema veze, bit će slatka. Kod mene sve kasnije. Ja mislim da je to zbog ove šume. Dakle, ovde je ovaj standardni koji vi kupujete u prodavnici, koji je zapravo najlošijeg kvaliteta paradajz. To je ovaj standardni americano. Delo je crveno sve. To je americano, ali to je po meni socijala paradajz. Eto. Debela kora, nikakav posebno ukus. Dakle, Big Buff je za njega zakon. I naravno volojsko srce ovo. Je isto mnogo bolje. E sad, vidite ovo je naše volojsko srce. Koje smo mi posadili kao našu sadnicu još u februaru. Ljudi moji. Znači, nikad smo ovaj paradajz posadili. Ovaj paradajz je imao, ne znam, 3 cm. Na kraju ispostavi se da je ovaj paradajz ubedljivo najviše plodova dao, najviši porastao i šta ne sve. Znači ovo bukvalno berete nema kraja. Nema kraja, dakle bašta mi je kao da se ovim bavim već 1000 godina. Doduše zaista sam ispoštovao sve organske savjete, bukvalno. Sve organske savjete sam ispoštovao i tretirao sam biljke mlekom, sodobikarbonom, jodom, organski naravno sapunom koji ima ulogu da sve to održi na listu, da ga ne spere kiša, kako bi to moglo da zaštiti. Ovaj ne mogu da iščupam držeći kameru. Dakle, sve sam to ispoštovao i dobio. Međutim, najmanji problem je to. Najveći problem je ono što ljude mrze da rade. A to je okopavanje. Dakle, mora se okopava bašta svako malo da bi kiseonik došao do korenja. Mislim da je to najveća tajna bašte. Uz naravno sve organske preparate, najveća tajna je u tome da vi unosite kiseonik u ovu zemlju. Dakle, na svaki 10 dana da se sve lepo okopa, jer kad se okopa, onda je i zalivanje mnogo delotvornije. Jer voda se ne sliva, voda ulazi sve ispod korena. Koren bukvalno pije tu vodu. Bukvalno pije. Pogledajte vi koliki je. Koja je ovo berba? Ja ne znam. 4. berba do sada. Paradajza. A on će naravno još rasti, vidite. Ovo su sve novi. Pogledajte ovo. Sve novo gore. Sve novi plodovi. Beskrajno. Ja ne znam šta ću s ovolikim paradajzom da radim. Ljudi, bukvalno ne znam što ću da radim s ovolikim paradajzom. Napravit ću, ne znam. Pogledajte vi to. Koji su to primjerci. Ajde, stanim, ali. Dakle, zaista mnogo stvari se spojilo, ali ova bašta, sve što sam pričao, vidite na delu, nema laži, nema prevare, meni je uspelo. Dakle, sledeće godine ću ispoštovati sve ovo što sam radio i ove, i to će biti savršeno. Nisam paprike ni ubro. Ludilo. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve, kako ne bi propustili sledeće objave. I naravno, zamolio bih vas da ostavite komentar jer me interesuje vaše mišljenje. Hvala vam puno i vidimo se uskoro.